Ćao, ja sam Milica Jovanović. I ja sam Jelena. Rođeni smo 14. februara 1990. godine. U Kraljevu smo rođene, živele u Kosovu Polju do 2000. godine, pa onda ovde došla, krenula je peti razred. I do sada smo tu. Da, što se tiče škole, svega toga, menjale smo dosta odljenja, dosta društva, ali smo se nekako uklapile. Prilagođavali. Da, da. Trebalo je da budemo trojke, to je prva stvar, ali mama imala spontani u drugom mesecu, pa je to jedno dete se izgubilo negde, ali dobro, dovoljno je nas dve. Dvojke smo klasične, mada mnogi ljudi ne veruju to i pričaju kako smo jednojačni blizanci jer mnogo ličimo. Može? Uh-huh. Tinejdžeri. Womanizer. Neke anegdote iz škola, pa bilo je čak i srednje škole, neke zamene, profesorka latinskog je, sentence smo neke odgovarale nešto, sedale jedan drugi i bile povezane klupe. I odgovarala te sentence, ili si ti bila bolje naučila šta je bilo. Izlazile smo ispred nje da odgovaramo, da. Zima ili jesen bila, ja sam imala sivi duks, ti ne znam šta si imala, Jelena odgovarala, dobila peticu, vratila se na mesto i ja idem brzo duksa, prosto kad sedi tamo, sve to vidi. I ja idem duksi, dođe Jelena i kao krezana. Pa ne, profesorka, pa ne, vi ste se zamenile. I tako, ali prošlo je. Da, prošlo je sve. To što mi smo nešto mnogo koristile, ali da. Koristile smo nešto mogli malo. Smo, da, mogli smo više, ali... Skromne smo. Da, skromne smo bile u to menjanju. Se tiče nekih nestašluka, je to da se vratimo kao opet u to neko detinjstvo. Jedno smo otišle kod drugarice, kod Milene. I nešto se, ona je otišla, sipala sok, što god mi smo ostale tu, nešto se posvađale na brzinu, naravno, što deca uvek rade. I da sam ja tebe uštinula, ti mene, ali sve u svemu Jeleni je ostalo na ruci, meni ništa nije ostalo. I dođemo kući i ona kaže, mami, pogledaj šta mi je uradila, nešto. I onda je Milica dobila batina, Jelena nije, to je prvi put bila podela. Gde se ja nabila ispod stola i plakala, plakala i plakala, ne zbog toga što je to mene bolelo, odnosno te batine bolele, nego što sam samo ja dobila batina, Jelena nije. I onda se tad vodi da sam ja zla bliznakinja. Nema nikakve veze. Najbolje pitanje je bilo, ne znam ko je pitao, ali se vas dve, kad pogledaš u ogledalo, znaš da li si ti ili je Milica? Dobro, da, to je stvarno bilo već. Krajnost, da. Ali dobro. Mi je trauma, pošto smo do trećeg osnovne se sve isto oblačile i šta god da mama nađe. Nije se kupovalo. Da, koliko god da se sviđa nama, njoj ne može da se kupi ako nema dva ista. I onda kad je kupila neke cipelice crne, jedne su imale štiklicu ovako. A dole su sad motre. A druge su bile ravne. I onda nijedna nije htela te muške, ali pošto je Milica prva birala, ona je izabrala ženske, ja sam izabrala muške, to jest ostale su i muške. A frustracija šišanja moja? A da. Otišli smo kod frizera, ne znam. Koliko smo imale? Pa ti isto tako 4-5 možda. Možda. I koja će prva se šiša? Milica će prva, ti starija prva. Mene ošišaju kratko skroz, tad smo imale šiškice do tu kosu. I Jelena samo sedi pozadi. Ja neću. Ja neću da se šiša. I ja kako neću, kako nećeš, kako ovo? I od tad se ti prvo šiša. Ne, više se ne šišamo od tada. Hipotalamus. Hipotalamus. Foto session. Foto session. Fotografija. Foto session. Foto session. Foto session. Deterđent. Deterđent. De. De. Te. Te. R. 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 Dete. Deterđent. De. Te. Urgent. Deterđent. Deterđent. Pedijatar. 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 Poslodavac. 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 Revolucija. Revolucija.
Levo ruke. Revolucija. Revolucija. Levo nešto. Revolucija. Revolucija. Revo. Revolucija. Re... Revol. Revolucija. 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 E. Babica. Ba. B. B. Babica. Babica. To je to. Što se tiče našeg druženja sa ostalim ljudima, naše društvo je mahom isto. 99% sa istim ljudima se družimo. To su neki ljudi koji nas razlikuju apsolutno po svemu, po glasu, po hodu, po karakteru, po, ne znam, bukvalno nas doživljavaju kao dve različite osobe. Tako da, ne znam, mislim da... Imaju drugaricu iz srednje koja 4 godine jako smišlja u isto odljenje, ona i dalje ne zna koja je koja. I dalje, ne znam, ako smo evo trenutno ovako obučeni, ona će nas zapamti po garderobi trenutno. Da. Pa onda će kroz sat vremena opet razliku. Ne zna koja je koja. I tako, tako da, to je verovatno sad u ljudima već dali razliku i blizanci ili... Da, ali generalno društvo nas, ja mislim, gleda kao dve zasebne osobe skroz. Da. Uopšte nemaju, ne doživljavaju kao bliznakinje. Čak recimo nešto ispriča, neko nešto ispriča, može da bude isti komentar, ali može da se razlikuje skroz, tako da ne podrazumeva se da će ista reakcija da bude kao bliznakinje smo, pa ćemo isto da reagujemo na nešto. To... Različite se. Da. Prvi znak raspoznavanja su obično mladeži, moj nebradi njen ispod nosa, to je kao prvo što ljudi vide, ali onda imaju problem što zapamte koja gde ima mladež, ali onda ne znaju... Koja je koja. Da li Jelena ima mladež na bradi ili Milica ima mladež na bradi, pa onda to nastane još gora konfuzija, tako da... Što se tiče našeg poznanstva sa ostalim blizancima, kume smo Jelena jedno, ja drugoj bliznakinje. To je ljudima zanimljivo, nama je nekako opet, mi se opet doživljavamo sve četiri kao skroz, četiri drugarice, nije dve ono iste, ali to je to zanimljivo ljudima kad ne znam, idemo tako, izađemo negde, pošto su one visoke, mnogo, mi smo ajde malo više od njih, ali generalno kad smo zajedno, ne znam, idemo njih dve, pa nas dve iza njih i onda je to bilo jedno vreme kao atrakcija u smislu prođu dve, pa za njima dve iste i onda komentar je vidi ove iste ili tako nešto, ali one su isto karakterno, totalno dve različite osobe kao i ti. Kiša? Boje? Htjela sam boje. Kad ljubav u pitanju, poveramo se jedno drugo i sestre smo i drugarice i sve se to zna šta se kod koje dešava, kad, u kom trenutku. A što se tiče tih nekih zaljubljivanja i to, pa u principu oseti se to negde. Pa vidi se malo to promeni ponašanje, kao što bi, ne znam, videla, dobro, tebi možda više i ti kod mene i ako tebe možda da primetiš ako ti se neko svidi ili nešto, pa mogu kod tebe da primetim, ali to možda nema veze sa blizancima, možda ima. Nego jednostavno znam kako se ponašaš sa, ne znam, prirodno skroz, kako kad se neko svidi, kako ona. Pa dobro, ali to... Pa u suštini, generalno, delimo sve. Tako da, ne mora da se pretpostavi onda. Svi ti priča i savjetujemo jednu drugu. Čak smo i nekako... Lepo je to jer neko ne može da vidi nešto subjektivno gleda, a ova druga bliznakinja vidi to objektivno i onda su tu neke, ne znam... Klackalice, da, pa se hvata ravnotežu svakako. Film? Što se tiče slobodnog vremena i hobija, u principu slobodno vreme najviše koristimo za druženje sa ljudima, ispijanje kafe, pričamo, šetanje. Pa da, generalno smo previše društvene, previše, dovoljno društvene osobe. I onda gledamo da to slobodno vreme iskoristimo, na to je nama pravi način. Da. A konkretno neki hobi, pa nemamo nešto. Nema, da. Konkretno, da. Šta još ima? Pa još u jednom periodu odrastanja, negde 4-5 godina kad smo imale, Milica je utripovala, umislila, ajde, da je boli stomak i onda je imala oko toga, ali to obično kažu da kod blizanaca hoće da jedan kad se osjeća zapostavljeno, da nešto tako izmisli da ga boli i nju je bolio stomak i onda je tako pričala danima i danima. Da, baš sam je ozbiljno zabrinula, vodila me po lekarima i svemu živom i na kraju me snimali sve, ultrazvuk, sve u redu, ali mene je stvarno to bolio, ja sam taj bol stvarno osjećala, to je bio stvaran bol.
I tako su rekli da se to javlja kod nekih blizanaca, gde je jedan iz nekog razloga se osjeća zaposlenima, nikad nismo imali tu deo u... Ovo su neke naše slike iz najranijeg detinjstva, ovdje smo nas dve, pa onda ide sa mamom, tatom, bratom. Ovdje već imamo po 5 godina, da, tu se trudimo nešto poziramo. Da. Evo, ovdje smo kao ovi džemperići i pantalonice, a to se baš trudimo maksimalno da budemo nešto lepe i nekoj modi navodnoj. Tadašnji. Da. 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 Ja sam Aleksandar Igić, ovo je moj brat blizanac. Ja sam Nemanja Igić. Pa kad smo bili mali, jesu stalno bukvalno isto. Naprimjer, moramo uvijek da imamo istu boju, ako ne boja, bar drugačija boja, ali ista majica da bude. To se normalno dešava kada obojca vidimo, naprimjer, jednu devojku i svidi nam se, obojca se svišta. To se više puta dešavalo.